Kad je ovako čest kanal bio, to ti ne pamtiš? Ne pamtiš. A? Ne, ali ja pamtim kad smo ga popali. Pamtiš kad smo ga... A pa dva put su da ga čiste? I je zaradi bila radna akcija, deca su bila dobila upalu... Tako je. Zarazno iz te vozoline. Ali, ja se sjećam i bunda, možda ti potvrdim, stari ljudi znaju, da je iz barija ta voda bila skupljena jendecima, odnosno kanalima, i bila dovedena da ulazi u jendek i da se čisti. Da. Ovako stajeća voda nije dobra. Pa dobro, tu je sad problem da se proširi odvod tamo. Da se proširi odvod, po mome mišljenju, glavno, naravno, da se podigne nivo Bistrice za jedno zdravo stanje. Zdravo. I da se uvede da ona jednim delom teče ovde, da voda bude procesna. Jeste, ali kako se podigne? Treba da se nasipa? Ne, ne, samo treba se napravi neka uspavica od dastaka ili ono je bilo tako nekad. Da podigne. Ali tamo treba odvod da bude veći, viš koliko kad. I odvod da bude veći i da voda, cirkulisne voda teče. Dobro, ali gledaj sad kako je čisto, fino. Ovako je bolje. Ovako nikad nije bilo čisto, hajde ti ja živimo mnogo. Ovako je bilo čisto. Dalje, pogledaj park sad kakav je. Mnogo je bolje. E, a kad su sekli neko drveće ovde, seća se koja je revolucija bila, zašto se seče, a je ovo u stvari zašto. Sad je prodisao park. Tako je. A? Tako je. E se slažeš? Slažem se i onda je bio prigovor zašto se seku stoletna stabla. Stabla nisu stoletna. Ja se sjećam kad je park pravljen. Mene je baba vozila, ja sam tamo rođen. Vozila me na česmu da točimo vozi. Uopšte nijedno drvo nije bilo. Bilo je samo neko to pole nasadjene u jendek. Šta bi sad trenutno odmah ovako kako razgovaramo, šta bi pohvalio, šta bi rekao treba bude bolje? Trebalo bi da se drveće koje je već staro, koje već samo služi za to da ruši jendek ili... da se ukloni, a da se stavi nešto novo, se podmladi drveće. E. Jer sve ima, pa i mi imamo kraju. Tako je. Ja mislim da ova kuća, ova zgrada, može da ima neku drugu funkciju, da bude ovako je unutra, ulazio sam ja unutra. Kako da ne, mnogo puta sam ja se teže kada je tu bio Sanda Kjelvućija, parka Džija, tu su držali alati za uređivanje parka. Da, to može da bude kreativnije, a ne ovo sad. Može, uopšte bi trebalo da ima malo više sadržaja, a ne samo klupe. Dobro, polako, ima za decu. Za decu, da se organizuju neke predstavice i ovo, za decu. Dobro, češ. Mogu vaspitači se zavode decu, stvarno je prijatno i lepo ovdje. Čekaj, gde si krenuo? Idem do otpadja. A? Do otpada, vidim, ima li nešto za reciklažu, imam. Skupio sam neki materijal kući kada vam bacim ovdje. Dobro, ti ne možeš nikad miran da budeš. Ajde, čao. Vidimo se. Ćao, hvala ti. Stvarno je čisto, evo, pogledajte. Da setim kako je bilo. Kako su ovde automobili upadali. Ovo je fenomenalno. Svaka čast. Kažite šta hoćete, ali ponavljam svaka čast Bobanu Toliću. Ne sedi mirno čovjek. Evo, pogledajte kako je lepo. Ovo je za ovo jutro, prelazim ovde, idem peške u poslednje vreme i nisam mogao da ovo ne snimam da bi vam pokazao. Ovo posebno vama koji ste otišli iz Pirota. Vi stariji Čoša znate, to je hroničar ovog vremena. Što kaže on, to je da znate. Bio je nekad jedan od najboljih đaka u Pirotskoj gimnaziji. Eto, to je to. Imao je prelepu sestru i to da vam kažem. Otac sudija, jedna otmena pirotska porodica. Čuš, sve zna. Evo, to je moja poruka. Dobro jutro. Uskoro ćete imati priliku da slušate našu emisiju od 10, koja će u stvari sva da bude od pirotskih interesantnih detalja. Dobro jutro.
dosta više, 5 minuta i ćao.